moji, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Moj ljubimac. Baš kao što sam vam napomenula u prošloj epizodi, danas vam predstavljam još jednu vrstu papagaja, a to su žakoji. Žako potiče iz zapadne i srednje Afrike i njihovo prirodno stanište su niske šume i savane sa drvećem. Postoje dve vrste žakoa, a to su Kongo i Timneh. A kako bih se najbolje upoznala sa njima, ja sam posjetila vama već dobro poznatu odgajivačicu Švabić i razgovarala sam sa Stefanom Švabićem. I Stefane, hvala ti puno što si nas ponovo ugostio. Evo ja opet u ruci, to jest na ruci, ovdje imam kakadua, on mi je prirastao za srce prošli put. Ali danas si odlučio da nam predstaviš žakoje, je li tako? Da, da. Dakle, istorijat. Žakoji, veoma zanimljiva vrsta papagaja koja se, ja mislim da od velikih vrsta papagaja najviše se drže za ljubimce žakoji. Možda zbog toga što su važe za najinteligentnije papagaje na svetu, odnosno mogu da stručnjaci su za ljudski govor, mogu da nauče praktično neograničeni broj reči. Žako kao vrsta, to je vrsta, možemo da kažemo, starog kontinenta ili starog sveta, afrička vrsta papagaja, spadaju u red pravih papagaja, žive u centralnoj Africi, oko ekvadora, znači jedan manji deo Afrike, ti neki tropski krajevi, žive u obično tropskim kišnim šumama, mogu da se nađu i otvorenim šumama, obodima šuma, nekim savanama, predelima, ali vole, znači, te neke tropske, kišne, vlažnije prostore. Znaju da se kreću i u jatima, ali odvajaju se parovi u sezoni parenja i nalaze svoje gnezdo, koje je također, kao kod svih papagaja, u nekoj šupljini od nekog drveta starog. Mogu da koriste, na primjer, šupljine od nekih drugih vrsta ptica koje prave, na primjer, od detlića. Naprimjer, neke vrste detlića ili neke druge životinje koje napravi neku šupljinu u drvetu, oni mogu to da iskoriste za svoje gnježdjenje. Oni su monogamni, da kažem isto monogamni, mužek i ženka ostaju cijelog života u, da kažemo, toj njihovoj zajednici nekoj. Iako može da se desi da se u vremenima, na primjer, kada nije parenje, da se kreću u jatima, da se hrane u većim jatima, oni ponovo ostaju verni tim svojim partnerima i čak može da se desi, pošto su veoma su emotivna bića, mogu da kažem da žakoj važi za jednu od najemotivnijih vrsta papagaja. Može da se desi čak i da neki dugogodišnji par, kada jedan ugine partner, da i drugi ugine od tuge neke ili za tim partnerom. Kod žakoa seksualni dimorfizam taj nije izražen, znači jednaki su i mužjaci i ženke, potpuno identični. Isto važi i za ljubimca, znači nema nekog pravila sad mužjak ženka i mužjac individualne, praktično od samog papagaja i od ljudi. Koliko mu se posveti pažnja i koliko utiče da formira taj njegov karakter na pravi način od malena. I kolika je njihova prosječna težina, visina, životni vek? Pa ovako, žakoji, oni, njihova prosječna težina je nekih između nekih 400 i 500 grama odraslog žakoja. Životni vek im je veoma dug, negde i do 80 godina. Kad su mali, žakoji, na primjer bebice, koje smo sada snimali, imaju od 12 do 14 grama. Tako da su veoma mali, a dostignu za nekih 3 mjeseca već dostignu neku svoju, da kažem, punu težinu. Od nekih 400 grama pa i više, do 500 grama. A do kada ih ti odhranjuješ? Pošto videli smo da ih hraniš lično. Lično kod mene žakoji kreću da svoju sezonu još na početku zime. Znači već negdje u decembru mjesecu, obično neka čak i u novembru, snose jaje i onda leže još na jajima oko 28 dana. Treba da prođe da bi se jaje izleglo, iz njega izleglo pile. I onda posle još 3 mjeseca traje hranjenje tog pileta. A izvode se sve negde, bar kod mene, sve negde čak tamo do leta. Znaju da imaju legla. Žakoji su druželjubive ptice. U pitanju je izuzetno inteligentna vrsta koja je u stanju da logički poveže reči u rečenice i upotrebi ih u pravo vreme.
sintagme kao što su dobar dan i dobroveče izgovorit će baš u momentu kada je zaista dan, odnosno veče. Po intelektu je dokazano da je Žako na nivou petogodišnjeg deteta i da je u stanju da nauči i do 800 reči. A reci mi, napomenuo si da su izuzetno inteligentne ptice. Da li postoji još neki način na koji oni manifestuju tu svoju inteligenciju, sem toga što su apsolutno stručni za ljudski govor? Da. Pa naravno, kao i svi drugi papagaji, ta inteligencija se kod njih vidi ko ima Žaka, on zna o čemu pričam. Vidi se na svakom koraku. Znači, taj govor, to je samo jedan mali segment te njihove ogromne inteligencije, koja stvarno može se kaže da su kao neka mala deca, znači od 3, 4, 5 godina. Tako da se to vidi, znači, na svakom koraku po raznim imitacijama, ne samo govora i drugim, onda raznim nekim zadacima. Neki čak naučnici, ornitolozi rade na tom, koji istražuju baš inteligenciju Žako i drugih papagaja. Oni postavljaju im razne zadatke. To su čuda. Znači, na YouTube-u, na internetu mogu da se nađu brdo zadataka, da stvarno čovjek se začudi šta je sve sposoban taj papagaj da uradi. Na primjer, da vidi šifru na nekom sefu, unutra mu se stavi poslastica, zaključa se kod i on dođe i klikne ta iste brojke i otvori vratanca da bi uzeo poslasticu. I još brdo, to je samo jedna mala sitnica. Vidio sam čak mnogo komplikovanije stvari, da čovjek stavi u jedan sefić, u drugi put, treći put, u četvrti, pa na jedan katanac, na jedan šifra, na jedan... Ima toga da se, to ima da se nađe na internetu. I on sve to uzne, katanac od ključa, skine, pa šifru, pa sve i dođe do te poslastice. Znači, to je neki vid dresure, čak ta dresura nije nešto ni posebno teška. Svaki praktično čovjek može, ako dovoljno posveti pažnju, može da dresira svog papagaja. Žakovi su i baš pogodni za taj neki vid dresure. Znači, čak i neki najveći laik može da pristupi toj nekoj mini dresuri svog papagaja i da ga nauči stvarno, znači, uz malo pažnje i posvećivanja pažnje njemu, može brdo trikova baš da nauči. A da li je ponavljanje u stvari ključ te dresure? Jeste, da. Kod učenja govora, ponavljanje te neke reči je ključno. Mm-hmm. A posebno te neke prve reči, dok on ne prelomi, da kažemo, taj ljudski govor, te prve reči su obično se uče onako malo teže, obično kreću sa nekih godinu dana da uče te prve reči i trebalo bi, ako se uči, na primjer, papagaj govoru, posebno te prve reči dok još se lomi, da budu neke prostije reči, suglasnih, samoglasnih, neke od 4, 5, 6 slova, i da se izbjegava ponavljanje drugih reči u njegovom prisustvu. Znači, da se gleda da se ponavlja samo ta reč kojom se uči taj papagaj. I ako izgovori tu reč, kao i u dresuri, na primjer, da u učenju nekih trikova, ako nešto uradi dobro papagaj, tada treba da se nagradi. Znači, treba da ima papagaj neku svoju poslasticu koja mu se ne daje često, na primjer, orah, na primjer, ili nešto drugo. Znači, on to obožava, voli, on kad vidi orah, ja imam mnoge papagaje, kad vide orah, spremni su da preplivaju more, da bi došli do njega. I da imaju tu poslasticu i kad nešto dobro uradi taj papagaj, nagrada. Znači, da, i on onda shvati. Oni veoma su pametni i oni shvataju sve. A veoma su i emotivni. Uz to što su inteligentni, a možda je to i povezano, baš inteligencija sa emocijom, baš su veoma emotivni i ako hoćemo malo da pomenemo što smo malo pre pričali vezano za to da, na primjer, dešavaju se neke malo za njih nepravedne situacije kad neki čovjek, na primjer, kupi za sebe ljubimca, a oni su veoma dugovečni, ja sam video takvih baš puno slučajeva. Znači, čovjek kupi za sebe ljubimca, oni su veoma dugovečni, mogu da nažive tog čovjeka. I onda tog ljubimca naslede njegova rodbina koja nije baš toliko... I onda taj papagaj prolazi kroz veoma teške periode, obično. Jer je posebno kad je u pitanju tako neka osoba za koju je vezan, s kojom je odrastao. A ima i gore situacija. Ima kad ljudi nepromišljeno uđu u taj svet papagaja i onda nabaje papagaja, pa onda misle da je to igračka, pa da će oni to... Da. Sad mu kažeš ćuti, sad mu kažeš izađi iz kaze, sad mu kažeš kaki ovde, sad mu kažeš ovo.
Znači, pa onda posle nekog vremena ukapiraju da to baš nije tako, da to baš nije igračka, da je to živo biće koje ima neki svoj karakter, neke svoje emocije, neke svoje potrebe, da on vidi u tom vlasniku jedinog prijatelja praktično. Da. I da on nema drugog, i da neka će da bude i dosada, neka će da bude predobar, neka će da bude loš, kao i svi mi što smo. Imamo nekad svoje momente razne. I onda kada to ljudi onda nekad shvate, pa se uključi još i ovaj današnji brzi život i svašta nešto, nema vremena ni za svoju decu, yes. A kamoli za ljubimca, onda ponovo dođe da ispašta na kraju papagaj ili dete ili neko drugo. Životinja, da. Pa da, još je gore u stvari kada uđe u celu tu priču nesvesni odgovornosti i obaveze da. Koje imaju, da. To je ipak životinja. Da. Da. Kada su žakoji u pitanju, ipak jako emotivna životinja. Da, jako je emotivna i jako dugo živi. I to je, vlasnik treba da bude svestan da će sa njim da provede bukvalno ceo svoj život. Čak i da ga uzme u mladosti, ako odabere žakoa, on će verovatno da bude veoma dug, ako ne ceo život, da. Onda veoma dug jedan period u životu. Zanimljivo je, na primjer, kod žakoa, a to može da se kaže i kod mnogih drugih vrsta, da, na primjer, žakoji, statistika pokazuje da žakoji u zatočeništvu žive čak duplo i više nego u prirodi. Wow. U zatočeništvu žako može da doživi ili, da kažemo, neki prosečan životni vek mu je oko 50 godina. Dok, na primjer, statistika kaže da u žakoj u prirodi žive otprilike oko 20 godina. Znači, to je praktično manje čak i od duplo. Imaju u prirodi dosta grabljivica, imaju dosta... I isto kao i sve druge životinje, ne samo papagaji, problema sa ljudima, zagađenje, lov, onda kad se tu dodaju još i razni pesticidi, prskanja, svašta, znači nešto, to onda baš je pogubno kod njih, tako da ja mislim da su možda pre čak i duže živeli, ali sad u posljednje vrijeme mislim da im su u prirodi smanjio životni vek baš na ono minimum. Da. A evo kako najbolje da negujete ove divne ptice i naravno šta one najviše vole da jedu. Šta je njihova omiljena poslastica? Pa ja mislim da je žakovi veoma slični arama i da obožavaju te neku masnu hranu, posebno orašaste plodove. A na stranu to što obožavaju, da li preporučuješ da oni to u stvari jedu? Žakovi mogu da jedu, oni su prilagođeni za tu neku malo masnu hranu, ali nisu kao are. Znači, are čak je preporučljivo arama davati orašaste plodove stalno, dok žakovi mogu da dobijaju, trebalo bi da dobijaju, ali nikako ne stalno. Znači, mogu da budu isto skloni gojaznosti ako se pretera. U suštini ni u čemu ne treba preterivati. Svaki vlasnik papagaja treba da gleda svog papagaja da što raznovrsnije hrani. Znači, i da ga uči. Naprimer, to je jedna bitna stvar, kada, na primjer, vlasnik dobije bebu, papagaja kada je nabavi, ja savjetujem uvek samo bebu da nabavljam. Pa da, da. Kada dobije bebu, ta beba neće odmah da zna da jede sve. Znači, najverovatnije da će da jede samo neku semensku hranu, znači, pa će tek vremenom da uči. I, na primjer, šta je možda greška nekih ljudi, ako mu, na primjer, damo cveklu, na primjer. Dobro. I on neće. Iz nekog razloga ne sviđa mu se. A to ne znači da mi više nikad ne trebamo cveklu da mu ponudimo tom papagaju. Znači, mi trebamo ponovo kroz mesec, dva, da uzmemo cveklu, ponovo da mu ponudimo. Možda će kroz godinu, dve, da on, možda će već sledeći put, da on ili da se proba na drugačiji način. Ako ne voli seckanu, da se proba da se izrenda, ili da se proba da se obari, ili da tako nešto. Znači, samo ne soj i šećer, znači nikako papagaji trebamo da izbjegavaju maksimalno soj i šećer, ako se bari samo u vodi ovako, čistoj. Znači, treba da se nudi na različite načine. Ljudi su obično lenji za svoje ljubimce i onda, bukvalno, najlakše im je to. Uzmu čašicu, semenke u hranilicu i to je njegov život, semenke. Ali u stvari je najbitnije da jedu razdalost. Moraju da jedu. Kao što mi volimo da probamo da, sve i strašno. Moraju oni... Ne mogu da jedu, čak i ako imaju raznovrsnu semensku mešavinu, moraju da imaju i voće i povrće, ako ni, čak i ne vole, zbog njihovog zdravlja, zbog njih samih. A reci mi, šta preporučuješ od voća i povrća kada je ishrana žakoa baš u pitanju?
Pa, što se tiče voća i povrća, to je, da kažem, nešto standardno za sve vrste papagaja i mnogo individualno. Svaki papagaj voli nešto, ja znam po svojim papagajima, ja za svakog papagaja znam šta on voli, znam šta on ne voli da jede i onda to mu ne dajem. Znači, to što nešto što baš znam da sam pokušavao i da nikako neće. Možda čak nekad mu i dam, ponovo, čisto, eto, ono, ali da znam, ne, da probam, ali znam da ne vole. Tako da, individualno mnogo i savjetujem kod ishrane voća i povrća i kod te neke meke hrane da se daje pre semenske hrane. Znači, prvo da se daje meka hrana, znači voće, povrće, klijavo seme, jaje, znači ta neka mekana hrana i šta ne pojede kroz 2-3 sata, ne bi trebalo više od 3-4 sata da stoji, jer je to kvarljiva hrana, vodenkasta, to se skloni, šta ne pojede i onda mu se daje zrnarska hrana. Zbog čega? Zbog toga što ako mu se daje i da, preporučujem da se daje u isto vreme. Preporučujem da se papagaji hrane uvek u isto vreme. Ili slično. Znači, sat vremena gore dole, ali isto. Znači, kad se daje meka hrana, kad se daje zrnasta hrana. Da oni imaju neki ritam. I onda, ako se, na primjer, na hrani papagaj uveče, pa mu se da ujutru, nije gladan, pa onda bira, pa onda i poremeti mu se to. Znači, treba u jedno vreme, poželjno je ujutru. I kad mu se da ujutru, prvo meka hrana, koja je, čak mogu da kažem, za papagaje zdravije od semenske hrane. A oni jedu, radije semensku hranu. Kad mu se da ujutru, on je ujutru gladan. Znači, on će lakše da se nauči da jede različite voće i povrće koje, na primjer, ovako ne bi uzeo. I onda, znači, eto, na taj način mogu još neki, eto, trik mali da nauče papagaje da kad je gladan, da iskoriste, da nauče ga još da raznovrsnije jede. A u suštini mogu da jedu stvarno baš veliki spektar voća i povrća. Samo par nekih stvari bi trebalo da se izbjegavaju. Naprimjer, glavičasto povrće, kupus. Dobro. To bi trebalo da se izbjegava. Teško je za želudac, može da zove proliv, povraćanje. Znači, to bi trebalo da izbjegavaju. Ja koliko sam upućen, naprimjer, avokado, to znam da ne bi trebalo da jedu, kao je toksičan za papagaje. Znači, te neke par stvari i to nisu, ima još neke tako voće koje, na primjer, ne bi trebalo se daju, ali to je više, to su neke više to povrće i voće, teško njemu za želudac malo, pa možda ako se malo prejede, neću njemu ništa da fali od toga, da. Nego će možda, eto, malo da bude teže za njega. Treba da se pazi ako neko ima cveće, neko otrovno ili neku biljku otrovnu. Oni hoće da gricnu. Znači i oni vole da gricnu. Vole da gricnu oni neku biljčicu. I ako ima neku otrovnu biljčicu, to mogu da kažem, na primjer, ako papagaj dobije povraćanje. Dobro. Veoma je dobro i efikasno, bar iz mog iskustva, prosto rešenje uzeti čaj od kamilice. Da, ostaviti mu umjesto vode čaj od kamilice, može da mu se da topo čaj od kamilice na nekih 35-40 stepeni, da mu se da iz šprica, ako baš je u takvom stanju da ne jede, da ne pije sam, i dan dva može da mu se daje u pojelici. Ako ima, na primjer, i proliv, može da se doda još i kafa, malo, suva kafa, u čaju. Znači, ne da se kuva, nego samo da se doda i da se izmeša malo u tom čaju. I eto, to je neki prirodan, da kažem, recept. Može veoma brzo, posle jednog dana, da papagaj veoma lako da se oporavi. Kamilica ga malo čisti. I tako da, eto, to je neki još neka zanimljivost. Znaš što još nismo pomenuli našim gledaocima? Često se srećemo, ali nismo pomenuli da ti u stvari sam imaš tu svoju hranu, uzgajaš, jel? Da. Za papagaje, jel tako? I to i prodaješ isto. Isto to mogu kod tebe da kupim. Ja obično svojim kupcima koji kupuju od mene papagaje, mada i ovako, generalno, prodajem tu hranu. Dosta semena uzgajam ja lično, pošto se mi bavimo poljoprivredom inače. A druga semena, neka koja ne uzgajam, ja lično uzgajaju poljoprivrednici isto ovde u Srbiji. Da. Znači, moje kolege, da kažemo tako, i jedan mali broj semena se uvozi. Taj neki što ne može da se nabavi.
I tako da prodajem tu hranu koja je po meni, ono, ja nisam bio zadovoljan nekako sa ovom hranom ovde iz pet shopova. Znači, ili je previše izveštačena, ili nekako papagaji nerado jedu, ili nešto meni se ne sviđa u toj, kod nekog semena. I ne znam, nekako najviše volim i ja sam da jedem sa svoje njive, pa volim i oni da jedu znaš isto je, da. Sa moje njive. Yes. Tako da znam šta sam radio, znam, znači mi inače ne prskamo, baš ono organski znaš uzgajamo da baš sve. Prirodno, da. Prirodno i malo je muka, ali vredi i za nas i za njih. Tako je. Naravno, i sama kupovina žakoa je jako bitna, tako da ukoliko se odlučite za ovaj korak, evo šta sve morate znati. I na kraju voljela bih naravno da napomeneš kao i za svaku vrstu do sada na što moraju da obrate pažnju kada je kupovina žakoa u pitanju i kako moraju da se pripreme prosto za tu vrstu papagaja. Da, pa žako važi za veoma emotivne papagaje. Praktično za to moraju da se posebno pripreme. Ima jednu osobinu da hoće da se vezuje za osobu neku određenu, da odabere jednu ili više osoba koje mu se sviđaju i za njih da se veže, a neke hoće čak i da zamrzi. To je, da, to je osobina žakoa, što ponovo zavisi, mnogo, vraćamo se ponovo na ono, mnogo zavisi od samog vlasnika ili samih vlasnika. I imam ljude kojima sam ja prodao žakoa, koje čuvaju žakoa u porodici, i gde žako sve, celu porodicu prehvata. A imao sam situacije gde dođu muž i žena, gde su samo dva, da kažem, čoveka, vlasnika. I, na primer, žena se plaši od papagaja. I to je vidno. Ja vidim odmah se ona plaši. Muž obožava papagaje, tu mazi ga, igra se sve. I ja odmah vidim da tu on to papagaje osjeća. Ona neće da posveće tom papagaju dovoljno pažnje. Da. Sad to šta se još dešava kod njih, to samo oni znaju. I onda vremenom se desi da on voli ovog muža, da kažem, ili ženu obrnuto, da. A da neće da prihvati ovu drugu osobu. Da. Zato što nije on htio da prihvati njega na početku, jel? Da, ako čovjek, bilo koju vrstu, ne samo žakoje, oni su skloni da se vežu za osobu koja najviše njima posvećuje pažnju. Normalno. Bilo koja vrsta. Znači, ako jedna osoba hrani, jedna osoba pusti iz kaveza, jedna osoba se vidi, jedna je tako mazi i to, oni to osjećaju, oni to vide. Njima te male sitnice neke, pustanje iz kaveza, pa njima to je kao Božić. Znači, oni se raduju i oni kad vide nekog čoveka da ih pusta, a na primjer nekoga stalno zatvara u kavez, on ima da ga zamrzi. Pa da. Znači, te neke sitnice, posebno dok su mladi, kasnije, posle nije to toliko izraženo, ali dok su mladi oni se formiraju. I posle, kako se formiraju... Oni su učustveni dok su mladi, da. Da, uče se, sve se uče. Kod žako je zanimljivo, na primjer, konkretno kod te vrste, ne samo kod žako, kod raznih drugih vrsta, imamo, na primjer, dosta mutacija u drugim bojama. Mm-hmm. Na primjer, svima je poznat žako sivi, papagaj sa crvenim repom. Ali imamo belog papagaja sa crvenim repom, na primjer, albino žako. Imamo razne druge neke mutacije, imamo crvenog žako, čisto crvenog žako. U cijeloj crvenoj boji. S tim što su te mutacije mnogo, mnogo skuplje od ovog, baš mnogo. Čak i do 100 puta skuplje. Stvarno? Da, od ovog žakoa, klasičnog, običnog. Nisu ništa sada one posebne u odnosu na karakter i nešto drugo, samo po toj boji. Da, nekom dugotrajnom selekcijom se dođe do tih nekih mutacija. Ima i kod drugih vrsta. Papagaja nije samo kod žakoa, ali eto, to je neka zanimljivost, da kažem. Mnogo zanimljivosti smo mi ovde čuli kod tebe i u ovaj i u prethodnim epizodama. Hvala ti naravno na mnogo informacije i o žakojima. Svako ko poželi da prosto ima žakoa nekog ili bilo koju drugu rasu, to jest vrstu papagaja, može tebi da se obrati. Imaš naravno društvene mreže, jel tako? Da. I naravno dostupan si apsolutno 24 sata, jel tako? Da, bukvalno 24 sata. Hvala ti puno na razgovoru. Ne ima na čemu. Došli smo do kraja i današnje epizode. Proletelo nam je vrijeme, a ukoliko želite da u vaš dom uđe neki papagaj ili naravno ukoliko želite da dobijete više informacija o ovim divnim pticama, možete se uvek javiti Stefanu koji će vam biti na raspolaganju za dalje informacije. I naravno, ako želite da budete deo emisije Moj ljubimac, ukoliko imate neki savjet, kritiku, predlog, naravno možete mi se javiti na mom Instagram ili Facebook nalogu. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro!